Je sad učio unutra i to ćemo provjeriti. A ja? Vidim i će, fiđa će mi. Sad ćemo ovako stupiti. Znači ideš u grupi ovako. Ja! Pa ko naleti, ko naleti, naleti. Čekaj, gdje ću ja, ja moram ovdje. Pa iza Vanja. Pa neću iza, stavit ću. Ajmo, krećemo. Ej, ali nemoj tako blizu, ipak kod se onaj. Nemoj tako blizu i nemoj tako brzo. Da se vide šta izgovaraju. Može? Najbolji ste, najbolji.